Napokon se vratila ta sportska sreća, utakmica je bila izuzetno tvrda, mada smo je mi otvorili sa tri brza gola, posle smo smirili i pobedili. Što je dovoljno. Sveukupno Radnički igra bolje nego što tabela pokazuje. Tako je. Pokazali smo i u Beogradu da smo izuzetno kvalitetna ekipa. Tu su nas gledali neki ljudi koji su dosta godina u sportu. Tu su Kezman i Jastrović, ne znam koji su još bili. Pohvalili su nas na svakim gostovanjima kada idemo. Uvek dobijamo čestitke i pričaju da smo jedna od najorganizovanih ekipa u ligi.